Danas smo imali 373 km specijale. Prvi deo specijale je bio dosta brz. Ja sam mislio da će već stići tu negde oko pola 5, tako sam kalkulirao nekako, a vidite opet je mrak. Stigu sam u 6 sati i 5 minuta, vrlo teška staza, znači nenormalni uslovi, jako puno dini, onda jako puno peska, 55% su bile samo dine, danas od 373 km, to znači blizu 200 km smo vozili u dinama, jako mekan pesak i to je najveći problem što mi ne možemo da idemo idealnom putanjom. Zato što nas sustignu automobili, kamioni i side-by-side, ove mali bagijevi i takve rupe naprave na stazi, na idealnoj putanji, da ja više tamo sa motorom ne mogu da uđem u taj trag i zato mnogo se gubi tu vremena, moram pored staze da idem, pored idealne putanje i onda preko žbunja, preko, ne znam, nekih kamena, ovo ono i tu se dosta gubi vreme. Ali osjećam se dobro, imao sam ujutro malo tremu šta će da se desi, jer juče sam se jako udario, nisam znao da li ću da se oporavim, ali tu sam. Završio sam 5. dan i zadovoljan sam, nisam ozleđen, motor radi kako treba, samo promenimo filter ulja, filter vazduha i ja mislim motor može da krene 6. dan.